se tiče utakmice da svi zajedno možemo očekivati jedan pravi derbi. Sloboda je ekipa koja definitivno zaslužuje više nego što tablica pokazuje. Imaju taj određeni pritisak. Mi ovaj susret ulazimo s maksimalnim pritiskom. S maksimalnim pritiskom i nadam se da ćemo uzeti sva tri boda. Dobro. Ima pitanja za Andesa? Ništa, ja. Dobro.